Pozdrav ljudi, danas radimo isprobavanje slatkiša #1. Šta to znači #1? To znači prva epizoda. Pošto će biti odjelaka, znači svaka će imati puno epizoda ovaj serijal. Sam malo. Ja se ispričavam duboko, ja sam sad došao iz škole, vidite, sam sam raštrkan zbog kape. Kvaka to mrzim, ali dobro, idemo na lijevo, znači... Zbog čega sam ja danas to snimiti? Danas trajimo isprobavanje slatkiša. Broj 1, znači tu su slatkiši. Rekao sam da, da me zapakuju. To fino, lijepo. Idemo otvoriti ovu kesu. Znači, to nije kesa, to je više vrećica. I prvi slatkiš za danas je ovaj Flips. Real Flips. S kikirike, znači ne znam, nisam ga ni jednom još isprobavao. To će mi biti prvi puta i želim samo probati ovaj novi i idemo. Otvorili smo ga i kako Flips izgleda stvarno veliko debelo. Pa idemo. Flips. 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 Fakat. Ovo je predivno. Ta aroma, znači... To je fakat fino. Idemo na sljedeći. Sljedeći je... Sad opet... Sad nešto čokolade, majko, ne znaš šta će se dogoditi u mom trbuhu. Kad ovo sve pojedem. Vidite? To je... Mlala. Mlala, to je neki... Mlala. Kako je ovo. Oh my god. Ovo možete naručiti sve na stranici Candy. Candy Hero. Tamo budu i kiseli, slatki. O, ne znam šta bi. Kako je čokoladica izgleda. Ja ću je vratiti ovako. Idemo zagristi. Pa kad ne znam kako će ovo biti. Ovo je fino. Ovo je fino. Za ovo dajem ocjenu 9,5. Za ovo 10. Ovo je kao neki medenjak, znači vidite kako je zlaj minuta. Kako bude na čokolade. Pre. Ovo je pre. Topio mi se u stima, znači pre fina. Morat pojest ovo. Sad je, ovo nešto nađem tu, onda će mi, a to zatrpat me. I za ovo dajem ocjenom čistu desetku. Ovo je profesionalno. E, ovo se zove profesionalna hrana. A kada je to ovaj lupati sad na tebe u... Imate osjećaj ko da jedete... Ko da jedete neki... Nešto od... Ko da jedete... Sad moram se malo izraziti... Ko da jedete jako nešto mekano. Isto ovo. Ovo kupit treba vezno. Ne znam koliko težno košta, mislim. Cijeli taj paketić košta 25 kuna. Ne nešto puno. Idemo na sljedeći. Koliko ja mogu vidjeti, ovo su neki keksići. Tu vidite. Ovi se zove tutku. Tutku. Idemo to probati. Majko, pakaj, ovo je od zakona. Rekli ste da u video ne nosi neke noževe, jer to vam, jer kad ne mogu ništa ponesti. Kako ovo brutalno izgleda! Kako ovo brutalno izgleda, ko čokoloko! To je to brutalno! Ljudi, gledajte vi ovo! Ne, nema me.
punja na štokoladu. Ovo je toliko dobro. Da dajem ocjenu 7, zato što nije dosta slatko. Ali ono odlično je. Odlično je, odlično nije dosta slatko. Neko srednje je, jer ja ću dajem ocjenu 8. Imamo još 3 namirnice. Fakat prefino. I onda imamo ovu krem bananicu. Obično, nije bijela. Obično je. Mislim da ću nju odmah pojest cijelu, zato što inače jako bananice volim. Ona bijela se nije pokazala dobro, ali ovako obično te volim i fakat su jako fine. Krem, znači, idla normalna ko svaka. Pa, da, ovo da moće, to je svaka krem bananica. Nema tu šta, ono, znači, poješu je kasnije, to je obična krem bananica, koja je jednostavno brutalna. Gle, znači, poješu je svakako, znači, od banane, idemo na sljedeće. Sljedeći su konfeti, konfetina od Candita. Ovo ima jako, tu dovidite jako malo, jako puno pomalih onaka. Da da spremim to. A svi ste barem jednom jeli konfetine. Oj kako izgleda, plavo. Normalno su no. To je čokoladica sa, to je čokoladica sa nekom bojom, što je izuzetno dobro. I idemo na zadnji slatkiš, to je, su ovi štapići od Reala i to su slano crni, slano kiseli štapići. Čuo sam za slane, čuo sam za sa čokoladom, ali ima slano kiseli. Stvarno nisam, znači, izgleda ko pravi štapić, pa idemo. Uj. Moram sve pojeti barem. Znači, fuj. Hvala. Fuj. Fuj, fuck. To je kiselo slano. Znam se s koje strane jedete, na kraju, meni je sad bilo na kraju, odavdje negdje počinje biti onako fino, jako jako. Proto opet odavdje. Evo, to je sad. Sad je malo drugačije, nema se. Nije dolazi tu kiselo, fuj. Te jako iznute, jel, nešto ko, tu probušen, neka zelen, nešto malo zelen, znam. Jako je žilo, jako. Evo, to, naravno ću sve ćemo to pojesti, pošto, da, najbolje, znači, šta mi je bilo najbolje odavde, to mi je bilo ovo. Da bi to mogu pojesti jedno 5-6, ja. Ono, bez problema. I, fakat, ono, to bi je to u ovoj vrećici, mogli ste kupiti u karton. Ja nisam htio kupovati u većim. Znači što bi dobio onda... To idemo još kasnije malo, stvarno najbolje mi je bilo ono. To košta 35 kuna paket, aj dobijete negdje, ne znam koliko bombona je to, ali paket je.
izuzetno fina. I moram pohvaliti sve. I koliko je tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 slatkiša za 35 kuna. Je, puno je, ali ipak se isplati ovo kupiti. Ovo je fakat nešto nevjerojatno. Nešto pre fino. A mi sad idemo napraviti unboxing. Sad se mi pitajte čega unboxing. Ovog tu malog tuta mog novog. Laptop Acer, znači profesionalni laptop, dolazi s programa Acer 3D. Dolazi ovako, svi ga dobro znate. Acer, znači Acer računalo, faka dobro, pali se tipka, ulazna tipka ovako izgleda. Znači faka to ono, izvinjavam se zbog... Fakat ovako izgleda, znači stvarno, ono sve čestitke. Napravljeno ovo Windows 10, idem ukucat samo lozinku. E, to je to. Idemo ući u kompjuter, znači fakat ono, tu su sve stavke što imamo. Što sam sad pokazati? Da. I to je bilo to. Ovdje mogu i danas sljedeća. Ako je vas sve like, share, subscribe, mi se vidimo sljedeća video, te sve krije, like, pa sam i bok! Au, mate. Izvinjavam se, opet ćemo se vidjeti, da.